moru električnih crossovera Mercedes je odlučio nešto novo da predstavi. A to je CLA Shooting Brake u potpuno električnoj verziji. Naravno, i kod ovog modela nemamo napred motor, što znači da imamo još jedan prtljažnik u koji možemo da smestimo kofer i ovaj deo ima kapacitet od oko 100 litara. Uspeli smo i da se smrznemo malo u Majorci, nije baš toplo. Takođe, kada smo već predstavili prednji gepek, imamo ovde i zadnji gepek. Ono što je razlika u odnosu na onaj GLB koji smo takođe testirali, razlika je u tome što ovdje imamo dosta manji gepek, oko 400 litara. Takođe, podnica nije ravna i imamo i ovaj mali stepenik. Ali ovako je dosta pravilnog oblika, takođe ima i ovu roletnu. A evo nas i na zadnjoj klupi CLA Shooting Brake modela. Većina stvari je ista kao na onom GLB-u, ali što se tiče sitnica. Tu je cup holder sa 2 dodatka za telefon, tu su ventilacije za drugi red sedišta, takođe USB priključci. Sve jako fino odrađeno, ali ono što mi se najviše sviđa, to je ovaj materijal ovde, presučena koža. Tako da je i u drugom redu sedišta nije uskraćen kvalitet. Takođe imamo i prelepe zvučnike, prelepe kvake i takođe sviđa mi se ova crvena boja sedišta. Sedišta su prelepo urađena sa crvenim koncima, a ono što je još interesantno i šta znači vozačima koji su dosta viši, to što ovaj sedalni deo može da se produži, tako da nemate više pritisak na gornji deo butina. Još jedna stvar što nema ovaj model, a GLB je imao, je to ovaj treći displej. Tako da nije naravno minus, ali možda fali, možda i ne fali, naravno sve zavisi od vrste kupaca. Imamo i prelepi središnji ekran, takozvana multimedija, gde možemo da podešavamo i sve moguće opcije. Stvarno je urađeno do najsitnijih detalja. Možda za neke previše komplikovano, tako da trebalo bi vam nekoliko dana da se upoznate sa svim opcijama. Takođe, što se sedišta tiče, postoji i opcija masaže, a takođe i kod ovog modela ono što mi se najviše sviđa, to je ovaj prelepi panoramski krov sa Mercedesovim zvezdama. Može da bude skroz providan, može da se zatamni po segmentima, a možemo i da imamo određene segmente zatamljene. Pretpostavljam da čujete ove zvukove električne vožnje. Interesantno je odrađeno, naravno u svakom modu od 4 moda koje ima, koje sam spominjao kod GLB-a, Dynamic, Comfort, Eco, Individual. U svakom modu su i drugačiji zvuci. Tako da je jako interesantno, pogotovo kroz ove krivine kada se vozimo. Možete i da čujete kako se čuje u komfort režimu, naravno. Ajde da prebacimo i u sport, pa da vidimo šta tu kaže. Dosta su izraženiji zvukovi. Generalno i po krivinama ovim jako se lepo vozi, iako je ovo električni auto sa dosta kila, ali ta kilaža je jako lepo raspoređena u podu vozila. Vozili smo se i na autoputu, probao sam automobil, jako se lepo vozi i pri većim brzinama. Takođe šta mi se videlo i šta su napredili, to je interesantan moment kada hoćete da skrenete. Upalite migavac, ali je potrebno takođe i da pridržavate volan i na taj način automobil sam izvrši prebacivanje u drugu traku. Ovaj konkretan model ima 260 kW i 515 Nm, što je stvarno impresivno. Bukvalno čim dodirnete gas, auto odmah skače. Ono što je interesantno kod ovog modela i kod GLB-a, to što ima 4 nivoa rekuperacije. Ovo je prvi, takozvani one pedal, gde bukvalno samo sa doziranjem gasa možete da kontrolišete ubrzanje, čak i usporavanje. Bukvalno, evo, sad sam pustio gas, auto staje do kraja. To je prvi nivo. Drugi nivo, gurnete samo ručicu. Ovo je običan nivo rekuperacije. Donekle prikuplja energiju i to je to. Onda imamo
bez rekuperacije, bukvalno kliza automobil skroz. I ono što je najinteresantnije, to je automatski nivo rekuperacije. Šta to znači? Automobil je opremljen sa mnogo senzora i ti senzori prikupljaju informacije ispred automobila i na osnovu toga razmišljaju kako i na koji način će da se vrši rekuperacija, to jest koliko jako. Gotovo i prva vožnja sa CLA shooting breakom. Ono što nas uskoro očekuje je to i na test vožnja na domaćem tržištu, tako da vidimo se opet uskoro i pozdrav iz Majorke.